Stevane, čoveče, gde si do sada? Prekidamo program zbog najvažnijih vesti. Tužnim srcem javljamo kolegama i prijateljima da je naš kolektiv ostao bez vrednog člana i požrtvovanog radnika, Stevana M. Živkovića. Jeste li ovo vi? Dobar dan, komšija. Dobar. Živog ste me sahranili. Tehnički, vi još uvek niste sahranjeni. Nije sve onako kako izgleda da jeste. A ko jeste nadležan? Znači, da kažete da mi kršimo zakon. Šta je ovo? 2 ŠVO, HBO, NVO i 3 ova OMV obrasca. Ko je? Pukovnik Stevan. Svi misle da sam mrtav. Strava.